diplomatije Evropske unije Federika Mogerini sutra će se sastati sa 6 premijera zapadno-balkanskih zemalja. Federika Mogerini ovaj sastanak sazvala kako bi se ocenila situacija u regionu, kako bi se procenili ti neki novi koraci koje region i Evropska unija moraju da urade, kako zbog regionalne stabilnosti, tako i zbog nastavka evrointegracionog puta zapadnog Balkana. Sastanak će se održati u zgradi Evropske službe za spoljne poslove. Predviđeno je da počne negde oko 7:30, ali prethodno, kao što smo imali informaciju iz diplomatskih izvora ovde, još nepotvrđenu, očekuje se da se Federika Mogerini bilateralno sastane sa premijerima zapadno-balkanskih zemalja, kao i da se među njima održe bilateralni sastanci. U ovom trenutku u Evropskoj komisiji nemaju više informacija. Federika Mogerini će se sutra izjaviti povodom ovog sastanka, a posle neformalne večere sledi i saopštenje šefice evropske diplomatije.